Danas pravimo španski vetar. Neko je zove i puslica torta, ali ja je znam kao španski vetar. Za početak ćemo umutiti ovih 5 žumanaca sa 10 kašika šećera. I dodat ćemo od ovih pola litre, dodat ćemo malo mleka. A zatim u sve ovo i ovih 6 kašika brašna. Zatim uzimamo šerpu i sipamo ovaj ostatak mleka. I ono što ćemo uraditi je da u ovo hladno i dalje mleko dodamo ovaj ostatak koji smo napravili za fil. Još malo ćemo samo mikserom da ga umutimo. Kuvamo naš fil polako mešajući ga. Znači bitno je da sve bude hladno kako se ne bi stvorile nikakve grudice. I sada ga mešamo dok se on u potpunosti ne zgusne. Jako bitna stvar kod ovog fila je da ga konstantno mešate. Nemojte ga ni na trenutak ostaviti bez mešanja, zato što u njemu ima brašna i on može da se zgrudva. Kuva se dugo, možda nekih 5 do 10 minuta, eto, na nekoj srednjoj temperaturi. Evo, on je počeo da se zgušnjava. Još malo. To je to. Na kraju ćemo ugasiti ringlo i sada ćemo samo još jedan put da ga premutimo za slučaj da su neke grudice ostale. Brzinski, ovako. Kada radite fil sa brašnom, uvek, ako niste sigurni, umutite ga još jedan put mikserom. I sada ćemo da ga preručimo u zasebnu činiju. Evo, preručili smo ga u plastičnu činiju, jer se tako najbrže hladi. I samo ćemo ga ovako ušuškati providnom folijom, kako se ne bi stvorila ona kožica od ozgo. I stavljamo ga u frižider, a za to vreme pravimo koru. Imamo donju puslicu. Imamo onih 5 belanaca. I u tih 5 belanaca dodajem 100 grama šećera. Ovdje dodajem 1 kašiku sirćeta. Nameštamo mikser i mutimo ga oko 10 minuta. Naša puslica, vidite kako je umućena, da stoji. I ono što ćemo sada uraditi, dodajemo još 100 grama šećera u prahu. Kako bi on zadržao tu svežinu, da bi ona što duže bila onako hrskava. Pogledajte, treba da bude ovako dobro umućena. Vidite kako stoji, ne mrda. Sada ovo prebacujemo na papir za pečenje i ide u redu. Sada je polako stavljamo na ovaj krug koji smo napravili. Znači, ona će biti obruč od 32 cm, da znate. Ukoliko želite veću, vi uvijek možete da povećate meru. To je da napravite duplo, ukoliko želite da bude četvrtasta ili u nekom plehu. Ovo je mera za 32 cm tortu. Prečnik. Ovaj trik sa šećerom u prahu je čini neverovatno hrskavom i korica duže ostaje onako
ne bude vlažna kakva ume inače da bude korica od ovakvih torti. A ja volim da ostane što duže onako hrskava i suva. Evo na isti ovaj način pravim i čuvenu Pavlovu. Što je deblja, ona će se duže sušiti u rerni. A ova moja ide na 150 stepeni, sat vremena. A onda je ostavljamo još 1 sat kada zatvorimo rernu, samo je malkica odškrinemo da se još sat vremena suši u ugašenoj rerni. Naravno, vi to trebate da prilagodite vašoj rerni, ali ovo je neki optimum i ovo onako kako sam ja čula da je najbolja temperatura za ovakvu vrstu kore. To je to. Fil nam se stegao. Sada ćemo ga mikserom umutiti. Zatim ćemo u drugu činiju umutiti omekšali puter. Imamo ga 250 grama. Sa istim ovim metlicama ćemo. I sada prebacujemo na ovaj fil. Ovu činiju ćemo također sačuvati, nećemo je prati, jer potrebno da podelimo. U jednu polovinu ćemo staviti orahe, a u drugu polovinu otopljenu čokoladu. Fil nam se lepo umutio i uzet ćemo polovinu. I polovinu ćemo prebaciti, znači polovinu ostavljamo, a polovinu vraćamo u ovu činiju koja nam je bila od fila. I sada ćemo u ovu polovinu staviti 100 grama mlevenih oraha ili lešnika, po vašem izboru. Ja danas imam orahe. Vidite kako je lep i kompaktan. Sada ćemo oprati ove metlice i mutimo fil sa čokoladom. I sada ćemo u ovu drugu polovinu da dodamo otopljenu čokoladu. Ja ovdje imam pomešanu mlečnu i tamnu čokoladu. I ovo nam je drugi krem. Sada ćemo da filujemo tortu. Kora nam je osušena. Vidite kako je. Sa ovim korama moramo da budemo vrlo pažljivi, jer ona tako lako može da pukne. Evo ja sam je samo nežno ovako prebacila. I sada stavljamo prvo ovaj fil od oraha. Vrlo blage pokrete moramo da koristimo sada u ovim trenucima. I sada ćemo blago samo da razmažemo ovaj fil od oraha, da ga svuda rasporedimo. I sada stavljamo ovaj čokoladni
lagano razmazujemo čokoladni fil. I sada ćemo samo još umutiti šlag. 600 ml slatke pavlake. Moja nije ni malo zaslađena, znači nema ništa šećera. Dodajemo šećer u prahu. Sada kada smo šlag umutili, sada ćemo ga prebaciti u vrećicu za ukrašavanje. I kao po običaju, ja ovo sve prebacujem u ovu dresir kesicu. I sada ćemo samo da preručimo. I ja sam se odlučila za jednu vrlo jednostavnu dekoraciju. Samo ćemo napraviti blage ružice od ozgo i to je sve. Ovo će biti rođendanska torta, ali ja prosto ne želim da bude previše. Ovako ćemo. I to je to. Jedino što ćemo uraditi, stavit ćemo ovaj Happy Birthday topper. I naša torta je vrlo jednostavna, ali savršeno. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal. I ljubim vas puno. Ćao!